Dalje, unapređivanje proizvodnje vina i uzgoja vinove loze koji u bliskoj budućnosti treba da rezultuje otvaranjem bar jedne vinarije u Kikinskoj opštini, ciljevi su od kojih ne odustaju ovdašnji proizvođači božanskog napitka. Kolege iz drugih krajeva Vojvodine nesebično su i na trećem festivalu vina, koje je organizovalo Udruženje poljoprivrednika Banatska Lenija, podelili sa njima znanje u poslu koji je nezamisliv bez velike ljubavi. Ono što je glavna esencija, to je sigurno ljubav prema vinu. To je prvo. Znači, a onda je potrebno ono jako puno znanja, dosta iskustva. Ako ga nemaš, onda ti ga neko prenese. Mislim da je ovo što sam rekao, ove dve stvari, da su one osnovne. Treba je, znači, isto tako jako mnogo rada, jako mnogo truda, kako u vinogradu, jer ima ta izreka da se vino u vinogradu pravi, a onda poslije truda i u podrumu, i tako dalje. I to je otprilike, znači, te neke 3-4 stvari bi bile ono osnovo da bi se dobro vino napravilo. Značaj lepe manifestacije, koji je ovoga puta okupio izlagače iz Vršca, Temerina, Subotice, Sombora, Fruške Gore i naše opštine, prepoznala je i lokalna samouprava. Lepo je što Kikinda ima ovu manifestaciju koja se održava po treći put, u nadi da će ova manifestacija preći u brend po čemu će Kikinda biti poznata. Drago mi je da su došli izlagači iz drugih gradova, iz gradova gde se vinogradarska kultura, na kojem je vinogradarska kultura na mnogo većem nivou i koji će svojim iskustvom pomoći našim uzgajivačima vinove loze i proizvođačima vina da podignu kvalitet pravljenja vina. Drago mi je da opštinska uprava je videla u ovom neku želju da grad dobije jednu vinariju. Zato smo tu da i finansijski pomognemo i da potpomognemo Banatskoj Leniji da iz godine u godinu podignu ovu manifestaciju na viši nivo. Uslovi za uzgoj vinove loze u našoj opštini su dobri. Šta je potrebno da se uradi kako bi se proizvodnja vina omasovila, pitali smo organizatora ovog festivala. Da bi se ta ideja ostvarila, Banatska Lenija obavlja onaj svoj deo posla koji može da uradi, a to je da jedan takav festival organizuje i da se na jednom mestu susretnu proizvođači vina, razmene iskustva, razreše neke dileme, u krajnjem slučaju uporede neke svoje proizvodnje sa nekim drugim i da vidu prosto da se kotiraju i da vide gde se nalaze. Naravno, tri stručne predavanja koje su održana takođe pomažu proizvođačima da uvide neke svoje greške i da vide neke nove ideje koje mogu da ostvare u nekim svojim proizvodnjama. Zasnivanje jednog jutra vinograda traži izuzetno mnogo energije, izuzetno mnogo novca, izuzetno dobro plansko razmišljanje šta ćemo sa tim kasnije. Tako da ako jedan festival pomogne da se u Kikindi podigne 5 jutara ili hektara, kako god hoćete, novih vinograda, onda je apsolutno ima smisla zašto se festival održava. I ovo što je malo pre rečeno, Kikinda nema nijednu vinariju. Ajde da svi zajedno poradimo po tome, pa bilo ko to bio, da jednostavno napravimo i da poguramo tu priču i da to jedno vino koje bude izašlo iz Kikinda bude u stvari u ime svih nas i da tamo stoji reč Kikinda i da se na taj način promovišemo.